polako. Samo polako. Dobar. Evo ti me, eto. Evo, snimim ga ja. Pa ja idem vaki. Evo ga. Drži ga. Daj ga. Evo ga. Ajaj. Bravo, majstore. A? Pazi da se lupet. Bravo, majstore. Vidim. Svi vupet kod tović. A? On je lep. Sad ćemo se sličamo. Mangupe jedan, A? Kako? Da, pa dobra. Vidiš što je lep. Dobro si mi. Bravo, majstore. Ajde stavite vas dvojicu da vas... Ajde, sad ću slikati svoj mulo. Da, odem godan. Dođi. Opa. Godan! Ajde, dođi, daj šta. Kako je on? Kako je on? Stanje ovdje. Okej. Au, utiška. Au, joj. Šta ga je punike?